I sad nismo tačno baš obavešteni kad kreću do zgore. Mada juče je još otišlo ovaj... To nam je taj... To je sala. Sala. Sala... Mesna zajednica. Tu održavate sastanke. To se održava, to smo u saradnji sa zadrugom bivšom. Znači, dopunili pola-pola sa zadrugom i to sad ostaje na uslugu, pošto ona bivša zadruga ne postoje više i mi to sad koristimo za dobro bitne svrhe. Tu imate sastanke? Sastanke, tu imamo, ima vrši se susreti sela i određena godišta, dolazi Pirot iz okolna sela koji su odseljene odavde. Aha. Znači, odredi se koja godišta se pozivaju. Dolaze čak iz Vojvodine, iz Dolovo, kod Panča. Dolovo, da. E, dolaze tu, tu i tu, održavate ih susreti, muzika, veselje, tako da... A to otvoreno uveče da ljudi mogu dođu tu da se okupljaju? Kad god ima potrebe, otvaramo. Da. Bivše mjesto, sad da ne pričemo, bivše mjesto zajednice vrlo su loše održavali, nije ni bilo ovako, bilo sve zarušeno, sve nešto si primetio, ali smo ipak postigli, okrećili, eto, smatramo za naše potrebe sad i dosta i... Evo ja ću da snimim ove slike, pokazuju kakav je život nekad bio. Da, kako su... To... Ovo su deca iz Toplog Dola. Jeste, to su škole kad su radili. Evo imam ja moju sliku, će da vam kažem, 48 godine, evo. To je vaše odeljenje. Moje odeljenje, da. 48. godište je tu i 46. Eto, ovo su sve djaka bili. Ko vam bio učitelj, učiteljica? Pa to je Malina i Nena, to su tretjanci. Ovo je Boško Kostić, on je bio u Tigru. Aha, nekakav... a kamo ste vi? Evo mene, moment sam. Evo, to sam. Ko ste vi? Baš sam taj. E, to sam je baš. A gde su ovi ljudi sad? Djaci misliš? No, da. Na sve strane, tu ne znaš više, a sad da ne kažemo mnogo nešto više, ima i dosta pokojni, ali ima ih na sve strane, ima po Švajcarskoj, ima po Nemačkoj, ima Austriji, ima Vojvodina, svuda, svuda. Da li još neko ostao kao vi ovde ili? Pa, skoro da nema moje godište. Nema. Nema. Ovo, ovo boji, a ovo? To je još starija slika, da vam kažem, evo vidiš, tu je nešto, ja ne mogu... Za tu sliku nisam mogao da dobijem tačan podatak. Ovde vojnika ima, šta je to? Da, ima, ima, pa to je saradnje sa vojskom. Mi smo rane sa vojskom sarađivali mnogo više nego... A ovo, Božo, šta je? E, to smo bili u poseti Tigru. To je isto ovaj učitelj, Nenad i Malina. Aha. Evo ga, ne Nenad, nego Boško. Oni su nas vodili kao na ekskurziju.